Dobrodošli u novi video. Danas se zanimamo mojim Mercedesom i da vas uputim u njegovo značenje za mene i nešto više o njemu. Pošto je nedelja, red je došao i ljubimac, pa da ga malo i predstavim usput. Ovo je moj projekat, ajde da kažem, zadnjih 2,5, skoro 3 godine. Moja S-klasa V220, koja je trenutno prljava kao đavo, što se vidi iz priloženog. Polako i sigurno ga pokušavam vratiti u život, bar dosta je teško, jer kod nas je nenormalne scene, ajde da kažem, oko delova i oko svega. Za sad, ajde da kažem, relativno dobro napredujem, jer dosta je stvari već zamenjeno, što je trebalo se zameni. Bar ima detalja kao što, recimo, evo, pre neki dan fazan je uspješno uspio da iščupa branik i da sredi malo te donje plastike i sve, ali poručeno je, tako da ne bi trebalo dugo da traje. I nažalost kuburima, ajde da kažem, sa nekim stvarima što se tiče interijera, ali to ću vam sad pokazat. Moram da nađem nekog dobrog stručnjaka, bar kod nas u Subotici još nisam naleteo, da me reši ova sedišta, pošto druga sedišta su pakao skupa. On je 2001. godište, ima neku kilometražicu. Navodno je, ajde da kažemo, realna, baš što znam. Gradio sam u veliku multimediju. Ostalo je, ajde da kažem, što se tiče interijera, sve stok, tako da nije ništa spektakularno rađeno. Što se tiče samog motora, tu su pravljeni par formalnosti, ali isto ništa spektakularno. Evo, kućni ljubimci moji pomažu u sređivanju. Tako da što se tiče motora, da kažem, on je mrtva fabrika. Da ga dignem u servisni položaj, bit će lakše. Što božan kod Mercedesa, da ga podignete pa radite kao gospodin oko njega. U njemu je svima možda dobro poznat OM613 motor, s kojim se također patim trenutno, pošto ne znam koliko se vidi na snimku. Stavio sam novi separator fabrički i nisam dobio gumice sa njima, te malo pobaljezga iz njega, ajde da kažem, ulje. I super, što bi rekli, curi. I curi po celom motoru dole i svemu. Ostatak je ostao, ajde da kažem, sve fabrički, fabrička turbina, fabričko sve. Bar i tu imam nekih planova oko zamene. Jedino što je urađen je remap. Tako da tu smo malo neke snage dobili, ali treba mi nova turbina i veći, ajde da kažem, pumpa od 400 modela, pošto je ovo model 320 dizel. Vode još dobro imamo. Tamo kad sam već digao za vas haubu da proverim stanje, što obično i uradim, makar 2 put ili 3 put nedeljno.
Šta sad, ništa spektakularno ne mogu reći još o njemu. Ja ga obožavam, svakodnevno ga koristim, idem sa njim na posao. Stvarno me služi. Malo je zeznuto zatvoriti s jednom rukom. Stvarno me služi i jedino što ova moja regija, tu kad krene vetar, opšta katastrofa je. Da, jedino možda, ajde da kažem, modifikacija što je urađena. Ima u šorcovima, nedavno sam stavio novu pumpu, pošto je jadan doživio svoju smrt, što obično svaki Mercedes ove klase doživi. Vazdušni jastuci počnu da puštaju, kompresor sve više i više radi i onda odjednom samo klekne i posle je mrtav. Ne možete ga voziti pošto je bukvalno na podu. Ali ko ima auto s vazdušnim jastucima, poznato mu je, pogotovo Mercedesa. Što je odrađeno, ajde kažem da nije fabrika. Ovo su štopovi od restyling modela. Možda vam pokazam s ove strane, bit će bolje zbog svetla. Ovo su štopovi od restyling modela, te, ajde kažem, to je malo izmenjeno kod njega. A ništa, sad ćemo da ga zatvorimo, da stavimo kameru i da ga operem, da liči na čoveka, jel? Pogledajte ovo. Znači, kao katastrofa, ali kad se svaki dan vozi, ja mislim da nije ništa čudo. Gotovo. Trebalo bi još i detaljnije, ali ovako sam i gomilu vremena potrošio na njega, a još imam današnjih obaveza, tako da šta je tu je. Trebalo bi ga i iznutra pošto je na oprat, ali dobro, to ćemo drugi dan. Bitno da smo skinuli prljavštinu sa njega što je bilo.